Dragice, ljudi, evo mene, pa jeste me poželili. Dobrodošli svi u novi video na samom početku. Ti, brate moj, ti legendo kralju, lajkuj video, idemo da pokvarimo YouTube. Aha, lajkuj, Impe, šta je ovo, Impe? Halo? Ne znam, ja u tebi, ti u meni, Šone. Buraz, dobro, to pogrešno zvuči, pa šta pričaš? Uglavnom, lajkujte video, znači moramo da pokvarimo YouTube. Znači, bukvalno, kako ćemo pokvariti? Pa tako što će biti više lajkova nego... razvalite taj lajk! Tako je, razvalite taj lajk! Koji ste novi, upalite to zvonce, a ja sam... ne znam gdje sam... Aha, dobro, dobro, tu sam. Okej, okej. Što je bolo, Šone, šta sam startao? Jo, Bura, šta je ovo, Roki? Aj, konjino je. Šta je ba ovo, brate, ja kočim. Pa gdje ti prolet? Pa, brate, ja sam zakočio, ali on nije htio da zakoči. Aj, majmu, ne dam, šta sam ovo startao? Šta sam startao? Šta je ovo, Impe Auto, ne išta na iđi na platformu. Aha, dobro. Evo, hoći, sam ti ne znam. Bura, šta se dešava, ljudi, halo, pa garant ljudi nisu lajkovali video, brate. A, lajkujte taj video, nemojte me ništa zezati. Pa braćo i sestre, nemojte da nas zezate. Opa. Eto, ja uspio. Dobro. Aj, čao. Uspio, jel? Vidimo se. Sačekaj malo, molim te. Evo, čekam. Sad ću bombu jednu da ti rokne. Jel ima bombi? Dobro je, nema. Dođi da ti Impe rokne bombu jednu. Ajmo. Nema bombi. Ma marš konju, evo sad ću vidjeti. Sad ću ja tebe stići. Znači ništa se ne skiraj. Uglavnom, ljudi, ovo je neka mnogo luda trka. Za koju ja ne znam šta i kako, ali dobro, sad ćemo da vidimo. Tako da ocijenite obavezno na kraju videa ovu trku od 1 do 10. Što me uspori ovdje, Impe? Impe, prešao si majmune, jel de? Dođi. Aaaa, ništa nisi. Impe, šta je ovo, Roki? Ne znam, šta je ovo baš onadne, brate moj. Aaaa, men se čini ko da moramo pije da idemo. I men se čini, Roki, i men se čini, samo lagano, to je to. Dođi, sad ću ti Impe nabit, tu ćeš da padneš. Uuu, Impe, vidi ovo. Vidi automobila, vol rajdu još, moj brate. Molim. A što si ti sad uradio, Nemija? Šta je ovo bilo, ljudi? Kak si ti eksplodirao? E, što skačeš? Nemoj da skačeš. Kako ti ne eksplodiraš? Fem ti pado, bran. Dobro. Pa jel treba skakat ili ne treba? A treba. Treba, jel? Pa jel se može propast između? Pa ne može. Može. Ali Impe, otvaram pado, bran, kreti. Pa jel sad skočio? Pa jesam, što? Pa ne treba da skačeš. Sam trčat. Pa što nisi rekao na vrijeme, budalo jedna. Pa nisam ti ovaj. Joj bože, dragi, ali ne vezi ljudima, ne vezi. Uglavnom, znači, za još najpodalniji GTA 5 content prešu. Oj, što ne, po ovu nema checkpoint, a ima checkpoint. Što ba, jel ima nema? Jeste, opet eksplodio, dođi. Nisam, bježe me. Molim te, nemoj mi smetati. Dođi. Odlično. Možeš konjine, sad ću se vratiti. Nećeš se vratiti, brat. Džabat. Ode, Agore. Džabat i to. A šta to, a što ne trčiš? Ja sam trčao sve vrijeme. Evo, ja sad trčim, Buraz. Neka, što je sigurno... Ej, sad trčiš na kraju. Jeru, pa neka na kraju, bolje i tako nego nikako. Ej, ti nemaš pojma. Opa, ovdje skoči, bravo. Vidit ćemo mi ko nima pojma kad ja pobidim ovu trku, braću. Ko će ba pobjeti? To je već Impe došao do cilja, do kraja. Kako gola kraje? Pa struje, Šone! Šut, gdje je struje? Struja! Joj, Buraz, kad ne pade vam sa strane lijevo, znači da sam pao, to bila pobjeda. Op, ajmo, skoči, bravo. Zamzna spa. Bravo, sam trči, Šone. Evo ga, checkpoint! 1-2, op. Slušaj, Šone, ovako. Ne slušam. Ja iskreno mislim da ću ovu trku da pobjedim, a ti ćeš da dobiješ donaf, ali nemoj se ljuti, nemoj da budek uvijek da se ljutiš i da se naljutiš na mene i da ovaj ne prišamo ti i ja jedno 10 sekundi, nemoj tu. Halo, Impe, sluši, preko čega ovo trčim, Impe? Impe, šta je ovo bolo? Halo? Pa to si ti ovi cincilator. Vjetrljača neka, jel? Neki cincilator, jaja. Cincilatori, dobro, ću biti trenjača, bravo, što možda i jest. Opa, to. Aaaaaa! Ej, jesel pao, bravo. Eto mene, vidiš, ja kako gospodin čovjek kulturno, idem polako. Gdje si, Impe, konju? Gdje si, konju? Sad ću ti tu past. Konju? Ko će past? Gdje ću past? Što bi pao? Ti. A zašto bi ja pao, brat? Uj, budale, ovaj moj nije normalan, što ne. Je stopi pao, pa jes, mada, vidi mene. Silazi čovjek negdje dole. Dobro, nek silazi, ja idem kulturno. Dem reći, dok les došao do ovog dijela. Pa majmo, nema iza tebe, odmah. Do ovog dijela je došao prvi put. Nisam, evo, došao sam sad. E pa eto, sad ja uzmem checkpoint, okrinim se i udarim te bokserom, jel može? A što ne može? Ne moraš. Aj, pade, Impe. Jao, ljudi moj. Ali ovo je glupo šešća, brate, ovaj lik nije normalan. Zašto je glupost kad ješ radim profesionalac, bro? A ovaj lik nije normalan, brate moj. Pipi, ripi, ripi, pipi, pipi, pipi.
A kako da pogineš, brate? Najveća glupost na svijetu je ovo. Ovo je najveći, znači došao do njih auta, skatim ko kengur. I kretim, znači kako sam eksplodirao, da mi objasni. Ali da mi objasni kako sam eksplodirao, molim te, brate. Gdje što smiješ, budalo jedan, ljudi, kako sam, jel moguće ovo, ljudi? Joj, ljudi, znate šta mi je uvijek? Ja mislim ti uzao checkpoint. Pa da sam uzao checkpoint, ne bi ja ništa rekao, buraz, eto tu gore, kad se popnije, znači vi ćeš preko njih auta. Sreća, pa ti ideš prvi sad. Aaaaaj, brate, ja ne mogu da mi dobro nemoj. Sad ćeš ti da zagineš. A kako se eksplodira? Ne znam, brate, ne znam kako, eto, najveća glupa za svijet. Što padem? Jesi to ti preživio? Ne, i ti izaginu. Al što sam ja zaginuo? Al što sam ja zaginuo, brate? Vidio. Jao, vidio ovog mogu. Ljudi, jel mogu ući ovu sveć? Pojeć ću sve, pa kameru ću pojeći. Debola, halka, pa što skačeš? Pa majmune jedan moraš polako, a ljudi moji ljudski, jel mogu... Al brate, što sam eksplodirao gore? Pa ne znam, nija brate, što si ti eksplodirao gore, bolje, znači, aj što si ti eksplodirao, nešto sam ja tomu eksplodirao, a pritom sam bio iza tebe, znači ljudi, halo. Aj ti eksplodirao gore, i ti došao do mene bio? Ma ja bio iza tebe, bola, na jedno 5 metara i puče bomba, puče i ja s tobom, znači, ode se. Pa jel moguće ovo, pa kakvi su ovo trikov, šta je ovo, jel ja nosim možda bombu slučajno ovdje za padobrano ovo. Aj, druže, ovo nije. A ja stvarno ne kontam. E, sad ćemo ljudi, evo nas ponovo. Ajde, moram ja biti daleko iza tebe da ja ne bi eksplodirao. Ako ti eksplodiraš, ajde. Oj, buraz, ovo. Ajde, eksplodiraj. Vidiš ti do kojeg sam ja auta došao tamo. Ajde, polako, samo eksplodiraj. Ako eksplodiram na posljednjim autu. 3-4 sat, sad ću. Nemoj, molim te, brate, molim. Sad ću, ne. Nema ovo što nadi, ne. Sad ili nikad, ne. Tu, ovdje preživio. Sad ću uzeti checkpoint i vrat se da eksplodira, nemoj molim te. Dobro si, dobro si. Nemoj molim te, što ne, ako sad eksplodiraš, nemoj molim te. Što ne, molim. Sad ću. Jesi to, kako si pao? Kako si umruo, neko ta? Moj Bože, brate. Kako si... Impe, kako si umruo, brate? A mrš majmune, jedan pojedeš mi govance. Po što pojedem ti govance, kako kretin si umruo? A kako sam umro, eksplodirao si majmu nedam? Nisam eksplodirao ba, ljudi! Eksplodiralo se i umro sam, mrš! Nije kod mene se eksplodiralo, jes drugu auto, ali skontao sam zašto eksplodira. Ajdeš preko haube, eto zašto. Ma nije ba, ne smiješ uzeti, brate, ne smiješ uopšte uzeti zatvor vrata od auta. Jer aktivira bombu valjda. Ja pa znaš da su polu otvorna vrata. Barem sam ja prokonto da je to tako, šute ljudi, ništa ne kontao. Ovo nigdje nema. Oj, sada sam ovo, ovo nigdje nema. Šta je, nigdje nema, da bog da nogu slomio sad kad pao, jeo! Ko majmune jedan? Ovo je moj karakter, majmun jedan glupi, smotani, gdje skrači, ima padobran čovjek, ko će skrači? Pa što hoće da skrači, pa normalno hoće da skrači kad ima padobran. Ja ću da se rokne, pa neće skakati bez padobran, jel tako ljudi? Ja ću da se rokne, pa sve vrijeme na ovom, pa ja vidio dalje, ništa nisam. Čuj mene, šta je ovom impu, šta je ovom impet, ljudi moji, što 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 ih nervira, što se... A ja bi prešao sam da nisi se vratio da me eksplodira, što se vratio, što se toliki papak, papak, majmo ne da. Pa ti si baš papak, ti si meni dao savjet, mislim ideju si mi dao da se vratio. Ja sam još gori od tebe. Pa još to si nego gori, tako je, reci to. To, evo ljudi, javno priznaj, znači nema zezanja, još šta prelazim, nemoguće ja prelazim. A ja ne mogu da vjerujem družim. Znaš ti dokle sam došao, nemoj moliti. Što ne, završavaj trku, nabičite nogom u glavu. Nema bura, završavanje trke. Završavaj trku, nabičite nogom u glavu. Pip. Joj, majmuna. Majmun jedan, završavaj trku, nogom u glavu ću da te nabijem. Što je bilo, bura? Eto šta je bilo, ništa me ne pita šta je bilo. Oj, moj, nije normalan. Papa ljudi, papa. Pa je sad? Gdje sad zapeo? No ne, ja ti izdošao, brate moj, do kraja, znači ja sam i dalje na onim kukonom sranju. Pa bježi ba, bježi šut, nemoj me... Šta ba, bježi ba? Au. Au. Ne, Bože, ne ljudi. Ne, ovo nisu istine, molim te. Oj, ispravi. To. Dobro. Evo mene na autobusima neki nip. Šuti te preko auta, ako sad eksplodiram, to je to, znači gotova karijera YouTube od mene, ovaj videa. Šta je gotova karijera? Videa ovih GTA 5. Aha, dobro. NE! Uj, sada si pao, ja bi zdrobio te. Dobro. Uspori. Tu crtrlo. Dobro, prešao sam. Isprav se. Joj, vidite dole, Jess. Oj, napokon. Ej, Jess, ti te konju jedan. Na mrš majmune jedan. Joj, molim. Nek sam na ovo prešao. Trč, to, Rok, evo ga novi checkpoint, idemo dalje ljudi moji, samo jako, samo hrabro, znači idemo dalje do medalje, Impe izgleda opet pao, znači sudići po udarcu nekom, ovo nećemo prijeći nikad, Impe.
Koje? Padne. Oček si došao. Joj, koji je iz checkpoint? Nemoj me ništa pita, brate. Koji je iz checkpoint? Šuti, 60, ti. Šta baš 60? Šuti sam da ovo priđem pa ću ti reći. Uj, polako, bravo, Šone, vidi kako ti dobro ide. Pa to, Roki, pa ti si ovdje parkour majstor. To, Roki. Ma kakav si ti parkour majstor, ti si parkour govno čovjek. Mrz, konju jedan, idemo dalje, ljudi moji. Pa ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine, jel to tako normalno da je jaz? Joj, koji sam ja master, izdam Impe. Pa ti svjestan nisi. Kad si tim prešao na autobuse? Joj, Impe, koji je autobuse? Ovi prešao ja, prešao malo prije. Ti to i zaboravio. Malo prije, tu sam ja bio zapeo. A, Impe. E, a, šta Borat, je sad? Preko čega trčimo, Borat? Jel to kraj? Joj. Jel to kraj? Jao, nije kraj. Ljudi. Kako bila nije ljudi, kraj, vidiš da je kraj, nek si završio, hvala Bogu. Hvala Bogu, nek si završio konju jedan. To, ali ti DNF dobijar, jao. Nema veze, nek. Ja, pa ti nisi ni do autobusa. Ma nikakav problem nije, ja sredujem što je ovu kraj ovoga. Ojte, rka, ja, jesi smotan. Bravo. Sa stilom, ma da, ma kako nisu namjerno, sa stilom ćeš barem DNF da dobiješ. A vidiš što je blizu i kraj, ali dobro, ne veze, nek. Bliz kraj, imaš... Sam da nisam 50 puta pao na ono. Vas, brate. Ljudi moji, to je to što ćemo ovog videa, ja stanem da ste vi uživali, ako jeste, like, share, subscribe, pozdravite i padna. I to je to, vidimo se, čujemo uskoro. Boj.